Pa, ne mogu da verujem, od tu da idem. Pa ne možeš da verujem. Pamtiš i... Da ajde, ajde, pamtiš sve ja. Velja i ja i kad smo dolazili kod tebe, kad si ti pravio još novo... Da, da. Da radi. Ali bio sam i u nekoj ulici deseta. To je dole. Da, eto, i tu sam bio. I ovde sam u jednom dolazio. Jeste. To je davno bilo. Pre 30 godina. Toliko imam od tija. Toliko. Čekaj, šta sad? Kod koga ste bili? Pa ne znam više gde. Ja ne znam više gde. A ko je tu predsjednik mesne zajednice? Ima li tako? Ja ga ne znam. A ko je? Bio je jedan u onom reču, uvek sad ne znam ko je predsjednik. Finu kuću ste napravili, stvorili uslove sebi, porodici i sad... Kako smo mi tu decu nosili, svi mi iz ulice, gore do ulice pa u čizme, nosimo ih da idu u školu. Tako? Pa kako da ne? To je njiva bilo. To sve pre... Zvao me vaš komšija. Taksista, ajde i to ću kaži. Kad sam bio u Suvodolu, on mi je odmah posle toga poslao, ajde dođi pa u ulicu sedmu. Treba da se to objavi, da se vidi. Hmm? Ja ne znam što se čeka tu. A pred izbore dolazili da pevaju? Onda sve radimo. A? Onda sve radimo. I mašine i sve. Trotar. Tako je. Znači, vi plaćate sve dažbine. Ali ovo je ovakav prolazu su odovali. Neću pređem i u selu žive ljudi i ovde žive ljudi. Pa žive, ali kad pođemo malo najviše sve bolje. I asfalt i mi nemamo ovde ulična svetla. Evo je jedna gore, ovde mrak, totalni mrak. A tamo nema? Pa ima, ali to se ne vidi ništa. To dođe uveć da plavaš. Kako se vodite vi, kao grad ili kao? Kao grad, ja sam kao grad. Sedma, šest, Pirot. Ulica sedma? Šest Pirot grb imate. Eto, ali ja sam za Srbiju, ali ne za ovoga. Dobro, dobro, to je vaša stvar. Hajde, kažete mi prezime. Ljupče Manić. Hajde. A tamo od negde živi ovaj. A ta ulica Poprečna? Ima i tamo isto. A? Pa nije ništa regulisano. Ta ulica stoji tako, prođe da vidiš. Katastrofa. A ovde... Ta žena je bila, muž i žena su bili u Nemačkoj, napravili kuću i prodali i otišli. I nema ih, ovo stoji ovako. Ne, kupio je sad. Dobro, to je njihova stvar. Ne, ali što ne probio ovo? A ko ne daje vlasnik? On hoće čovjek, ne znam šta je. Ja ne znam šta je u pitanju. On hoće, ali šta se događa tu oko? Da li traži mnogo para, šta je u pitanju, ne znam. Pa izgleda. Pa nije, mislim da nije. A ovo desno, u čije sad ulazi? Pa trotuar. I znači kad idete kolima, idete, a kad je kiša, blato, voda... Voda da ne pričamo. A? Voda da ne pričamo. Hvala druže, pozdravljam te. Vidimo se. Hvala ti.